Vrednost ovog projekta je bila 248.000 evra. Bilo je kofinansiranje, opština Vrnjačka Banja je učestvovala sa 69.000 evra, a ostatak sredstava su dali naši prijatelji iz Evropske unije. Ono što moram da kažem da je zaista veliko zadovoljstvo da danas zgrada opštinske uprave izgleda potpuno drugačije kada je u pitanju energetska efikasnost. Postavlja se pitanje kakvi su efekti, pa oni su višestruki. Ako imamo u vidu činjenicu da se u ovoj zgradi nalazi 11 različitih organa, kako republičkog karaktera, tako opštinskog, veliki broj naših sugrađana dolaze da ostvare neke određene zahteve, sada će imati potpuno jedan drugačiji ambijent u kome će moći da ostvare ista ta neka svoja prava i zaista je nama veliko zadovoljstvo. Ako gledamo neke direktne efekte koji se proizvode jednim ovakvim projektom, odnosi se na činjenicu da ugradnjom stolarije mi ćemo smanjiti potrošnju kako električne energije, tako i samog gasa na koji se ova upravna zgrada snabdeva. Druga stvar da kada smo izvršili zamenu termostatskih ventila, mi smo omogućili da smanjimo određene gubitke u čitavoj mreži i ono što je najbitnije u svemu tome jeste da imamo smanjenje emisije CO2. Ono što moram da istaknem jeste da opština Vrnjačka Banja, pored saradnje, dakle sa međunarodnim institucijama, ima tu neku praksu od 2012. godine da zaista vodi računa kada je energetska efikasnost u pitanju, ne samo na rečima, već i delima. Da je to tako govori činjenica da mi ažurno pratimo sve konkurse koje su raspisani od ministarstva resornih. Veliku zahvalnost dugujem Nebojši Alimpiću, da kažemo šefu tog odseka Alfa i Omegisa, zajedno s svojim saradnicima, koji su jedan kompaktan tim, koji svakog dana dolaze kod nas političkih rukovodilaca, da nas upoznaju sa određenim projektima i gde mi dajemo saglasnost da oni naravno dalje nastave da rade. Ja ću samo iskoristiti priliku da navedem neke objekte koje smo mi u prethodnom periodu radili. Naravno, Vrnjačka Banja ne bi bila Vrnjačka Banja da pored ovih sredstava koje smo dobili od Evropske unije, paralelno smo konkurisali kod Ministarstva energetike i rudarstva, da smo dobili još 22 miliona dinara za izradu fasade, tako da smo mi promenili estetski izgled ove jedne zgrade. Znate šta, bilo je i vreme. Opština Vrnjačka Banja po svim parametrima predstavlja potencijal, ne samo da kažemo u granicama neke bivše Jugoslavije, nego čitave Evrope. To govori činjenica da svi oni koji dođu u Vrnjačku Banju imaju samo reči hvale i naš cilj jeste da se pozicioniramo na takav način, a prvi korak jeste da imate jednu lepu zgradu. Znate šta, malo neko će se pitati, 11 godina smo tu, kako nismo pre toga uradili. Uvek smo nekako razmišljali da postoje neki drugi prioriteti. Nešto što je bitnije za građane, da će doći vreme za zgradu opštine, eto došlo je to vreme, da imamo jedan potpuno novi izgled, jedan potpuno novi sjaj na opšte zadovoljstvo kako svih radnika koji ovde rade, a samih i sugrađana, a i onih ljudi koji dođu sa strane u Vrnjačku Banju. Ono što moram da naglasim, da smo već 2012. godine u istom zgradi u kojoj radimo, zamenili gasne kotlove, zamenili kotlove postojeće koji su bili na naftu, dakle uveli smo gas. Nekih 3 meseca posle dolaska i preuzemo odgovornosti da vodimo ovu opštinu. Sledeći, da kažem, objekat koji je takođe rađen 2012. godine na način što je Gordana Radžičević učestvovala u izradi projekta jeste bila sanacija bolnice u Vrnjačkoj Banji. Znate da ona pokriva širi opseg građana koji se primaju, tako da je tu bio neki prioritet i hvala na tome, Gordana, što ste učestvovali i što smo u startu krenuli da pokazujemo tu odgovornost. U nekom skorijem periodu, vi koji ste u Vrnjačkoj Banji imate priliku da vidite dom zdravlja bez lažne skromnosti, koji predstavlja jedan od najlepših domova zdravlja u čitavoj Republici Srbiji. To ne kažemo mi, to kažu drugi. Veliku zahvalnost dugujem i Suzani Crnoglavac i gospođi Ruški, koje su zaista u tom periodu odradile najveći deo posla, da mi danas možemo kao političari da se dičimo, jer često postoje profesionalci koji odrade sve određene radnje. Ono što moram takođe da naglasim, da mi nismo zanemarili ni škole. Podsjetit ću vas da smo u školi u Vrncima tokom ove godine zamenili izvor grejanja koji je do sada bio na čvrsto gorivo, sada je u pitanju takođe grejanje na gas. Trenutno se radi zamena stolarije u školi Branko Radičević u 2 isturena odeljenja. Ono što moram takođe da napomenem da je veliki projekat,
da smo imali priliku pre nekih možda 2 meseca u istoj ovoj skupštinskoj sali da prisustvujemo potpisivanju ugovora između opštine Vrnjačka Banja i Ministarstva rudarstva i energetike, da smo dobili 16 miliona dinara za izradu fasade na našoj centralnoj osnovnoj školi Popinski borci. Pored tih 16 miliona dinara iz ministarstva, opština Vrnjačka Banja učestvuje sa 10 miliona i 800 hiljada dinara. Želim da napomenem takođe da smo u školi u Piskovcu, koja predstavlja istoriju odeljenja ove matične škole, tokom ove godine zamenili stolariju u vrednosti od 3 miliona dinara. Da ne kažem da je u prethodnom periodu sagrađena i potpuno nova škola gimnazije, koja je po nekim najsavremenijim standardima. Ja sam juče na jednom događaju i rekao, vidim tu i direktorku Dojnu, da sam malo ljubomoran u odnosu na neko vreme kada sam ja pohađao tu gimnaziju, jer su danas uslovi zaista mnogo, mnogo bolji. Naši mladi ljudi imaju zaista uslove da stiču neka određena znanja i zahvaljujući, da kažem, prosvetnom kadru izlaze iz Vrnjačke Banje dosta uspešnih ljudi koji kasnije u nekim sferama svog života pronose ime Vrnjačke Banje i mi smo na svemu tome zahvali. Dakle, da bi oni mogli da budu uspešni sutra dan, moraju se omogućiti neke, da kažemo, osnovne stvari, a Vrnjačka Banja ne da nije omogućila osnovne. Vrnjačka Banja je zaista otišla mnogo dalje u tom kontekstu. Možda deluje da ovo su određeni hvalospevi, ali mislim da se treba napomenuti, treba napraviti neku određenu razliku kako je nekad bilo, kako je danas. Mi smo neka generacija ljudi koji vodi opštinu, koja zaista ono što obeća ispuni do kraja. Ne dajemo lako obećanje, ali ono što kažemo da ćemo učiniti, to je naš prioritet i od toga nema odustajanja. Ono što mi se sviđa takođe u ovom projektu i bio je sastavni deo, što sam imao prilike da vidim u agendi koji ste mi poslali, jeste da ste organizovali jedan konkurs, da ste opet uključili, da kažem, od onih najmlađih od 1. razreda osnovne škole pa do 4. razreda srednje škole, da kroz likovne te neke radove daju svoju neku viziju kada je u pitanju energetska efikasnost i na taj način smo mi, imajući da je to 12 razreda, podelili, vidim, 36 nagrada, jer i kada radite neki posao, ipak je neka satisfakcija vrlo bitan element da biste vi dali maksimum u tome što radite. Ono što mogu da napomenem, da mi u narednom periodu nećemo se zaustaviti, dakle da ćemo raditi projekte da i dalje institucije koje su na teritoriji opštine Vrnjačka Banja oplemenimo u smislu povećanja energetske efikasnosti, jer zaista moram da napomenem da u poslednje vreme često se govori o tome da se ne ulaže dosta u ekologiju, u energetsku efikasnost. To je nekako najlakša politička priča, zato što su nekako ljudi najosetljivi na te kategorije, na vazduh, vodu, život, električnu energiju, ali činjenice koje ne mogu da se opovrgnu jeste da Vlada Republike Srbije zajedno sa njihovim eksponentima, u ovom slučaju lokalnim samoupravama, kao što su mi, kao što su naši dragi prijatelji iz Kragujevca, iz Raškog, Rasinskog, čitavog okruga ovde iz Srbije, rade uspešno, mnogo toga smo uradili, nećemo se zaustaviti, ja sam siguran da ćemo u narednom periodu biti još bolji. Ja mogu samo da kažem da je ovaj projekat obuhvatio, znači, zamenu kompletne stolarije, da kažem, otvora na upravnoj zgradi, da kažem, zgradi opštinske uprave. Drugo, obuhvatio je zamena termostatskih ventila, zamena, ne znam, ovih rađeno i na kotlanici. Mi smo bili tu i bili spremni da uradimo i da se finansira ovaj deo WC-a i ovih, ali je tu došlo malo do kašnjenja, da kažem, i od strane izvođača, što smo i rekli u startu, što sam ja rekao da je baš dugo je. I tu smo opet našli neke razumne rokove i to je na kraju opet rezultiralo dobrim i, kažem, sve pohvale za opštinu Vrnjačku Banju i za ceo tim. Ja nisam taj čovjek koji, znate vi da ja znam i da kritikujem, ali stvarno nadamo se u budućoj saradnji izuzetno sa Vrnjačkom Banjom, a već jedna pomalo novi projekat, nadamo se sad sredinom decembra da ćemo da krenemo sa novim projektom, a to je taj most koji treba da se radi u Novom Selu. Ja tačno ne znam lokaciju, ali to je jedna priča koja će da bude isto zajednička priča. Ja moram da kažem da od 37 opština, odnosno lokalnih samouprava, koje finansira Evropska unija zajedno sa Ministarstvom za evropske integracije, imamo izuzetnu saradnju, imamo dosta, da kažem, pohvala za opštinu Vrnjačka Banja, možda u vrhu što se tiče saradnje sa jednom od lokalnih samouprava u Srbiji. Mi imamo trenutno 99 opština koje pokriva UNOPS. Znači, ja vas pozdravljam sve ovde prisutne ispred UNOPS-a, a ono što
ne bi smeli da zaboravimo, to je taj likovni konkurs. Ja sam i prošli puta kad smo bili gore u onoj školi, kad smo imali onu pričao da sam ja o tom energetskoj efikasnosti zgrada čuo pre par godina, znači uveden je taj pojam, jer sam ja građevinac i učili smo o tome, ali to je bilo termička zaštita zgrada, radio se neki proračun mali u nekim tim ranim godinama, kad se počelo vodi briga o tome da se troši što manje električna energija, to je da deca u tim godinama, u tim ranim, razumeš, u svom razvoju, saznaju šta znači čuvati električnu energiju i zaštita životne sredine praktično na kraju. Evropska unija je opredelila oko 6 miliona evra za ovih 99 opština, što sam malo pre rekao, lokalnih samouprava. Od toga Vrnjačka Banja je jedna od tih opština, ali mnoge opštine nisu ni konkurisale, a mnoge opštine nisu ni dobila sredstva zato što nisu uradile kvalitetnu aplikaciju da bi mogle da prođu neki kriterijum dodele projekta. Na kraju želim i čestitam opštini Vrnjačka Banja na uspešno realizovanom projektu i da se zahvalim timu iz opštinske uprave na vrednom radu.